Prema podacima Agencije za privredne registre u Kragujevcu postoji oko 600 organizacija civilnog društva. Međutim, od aktivnih tek 50-ak na sajmu se predstavilo 30 udruženja građana. Organizacije su imale jedinstvenu priliku da svoje programe, projekte, planove i aktivnosti predstave građanima, predstavnicima lokalne samouprave i potencijalnim donatorima i pokušaju da se povežu sa kolegama iz civilnog sektora, kako bi obezbedili veći uticaj u zajednici i veću participaciju Kragujevčana u svojim aktivnostima. Današnji događaj ima za cilj da predstavimo organizacije civilnog društva iz Kragujevca, da prikažemo čime se bave, šta rade, da građane pozovemo da se aktivnije uključe i negde svi zajedno kroz zajednički rad doprinesemo bržem razvoju i Kragujevca i naše zemlje. Lokalna samouprava ima odličnu saradnju sa organizacijama civilnog društva u Kragujevcu, rekao je na otvaranju sajma Nedeljko Manojlović, član Gradskog veća za obrazovanje, i podsjetio da grad konkretnu podršku udruženjima građana pruža kroz sufinansiranje programa i projekata koje različite udruženja sprovode. Lokalna samouprava na različite načine pomaže udruženja. Najupečatljiviji vid jeste kroz programe i projekte od javnog značaja, pri čemu smo recimo u prošloj godini opredelili 4,5 miliona dinara za programe i projekte udruženja sa teritorije grada Kragujevca. Sajam je okupio organizacije koje se bave humanitarnim radom, zaštitom prava osoba sa invaliditetom i Roma, Udruženje za očuvanje životne sredine. Volonteri Crvenog krsta izveli su pokaznu vežbu pružanje prve pomoći. Organizatori ove sajamske manifestacije, koje je najava za Međunarodnu nedelju civilnog društva, su Udruženja Interaktivni Switch i Kancelarija za mlade. Tema ovogodišnje Međunarodne nedelje civilnog društva, koja se od 8. do 12. aprila održava u Beogradu, je moć zajedništva.